Ja dolazim iz kulture koja je mnogo drugačija nego što je u Srbiji. Teško je to razumeti. Ja sam otišao pre 12 godina iz Afganistana i sada uopšte ne znam kako je tamo. Da li mi pripadamo samo jednoj kulturi? Kultura je nešto sa čim se poistovećujemo, pronalazimo i nešto što svaki čovjek može da gradi u svom životu. Ja sam rođen u Iranu, živeo sam u Afganistanu i posljednje 4 godine živim u Srbiji. Kultura iz koje dolazim je tradicionalna. Ima tradicionalnu muziku, igru, ples, odeću, ali je i otvorena i gostoprimljiva. Zamislite da pripadate kulturi i nacije koji nema svoje države, živi u celom svetu, ima 3 različite religije, ima 16 različite dijalekata u svom jeziku i broji preko 20 milijuna ljudi. من بزرگترین اتفاق تو زندگیم بود که تحصیل کردم تو دانشگاه جزو 10 نفر بودم که من تو اونجا شرکت کردم چی شدم. Obraćam se svim ženama, devojkama i devojčicama. Bilo koje zemlje, bilo koje kulture, bilo koje religije. Majke smo, sestre, ćerke i žene. Mi smo oslonac, vrat, leđa i kičma. Rekao bih da je Beograd izuzetno lep i dobar grad, grad pun pozitivnih i cool ljudi. To je nešto što mi se zaista sviđa. Ono što mi je dosta specifično i karakteristično za ovaj grad jeste zato što ljudi su dobri prema meni, nisu rasisti i ne gledaju me kao izbeglicu. Hrana mi nedostaje veoma. U mom gradu se pravi specifičan sir koji se služi za doručak. 12 godina ga nisam jeo. To mi baš nedostaje. Društveni standard nas usmerava na patrijarhalni sistem vrednosti. Ako smo majke, zašto nismo uspešne? Ako smo uspešne, nismo dobre majke. Ako nismo majke, kako se usuđujemo da ne budemo majke? Jedna od interesantnih stvari koje mi se sviđa u srpskoj kulturi jeste srpska slava. To je nešto što svaka srpska porodica ima i nešto što svake godine se slavi. Ja nisam nešto preterano religiozan, ali zaista mi se sviđa. Tokom zimskih meseci mi najviše nedostaje moja zemlja. Nedostaje mi toplota, nedostaje mi 12 meseci leta. Nedostaje mi priroda, nedostaje mi ritam naših bubnjeva, nedostaje mi jezero Tanganjika, nedostaje mi ukus marakuje. Vrednoća, znanja, poštovanje i oboćavanje su naše glavne vrednosti. Romi su narod koji deli svoje probleme sa celim svetu i ti problemi nisu drugačiji od svi. مثلا مردمایی که نمیبیننش مثلا قضاوت میکنن که مثلا رومانیه مثلا اینجوری مثلا نباید قضاوت بیاد بکنن مردم. تا یک چیزی رو نبینم نباید قضاوت بیاد بکنم، برم بیاد ببینم مثلا رومانیه مثلا چجوریه. مثلا یه عکس نیست مثلا آدمایی هستن که بیاد یه چی کنن، ببینن، بیاد بفهمن که آدمایی هستن که مثلا به یک جای خودشونو میرسانن. Da sam glasna i osjetljiva, ambiciozna i anksiozna, tvrdoglava i saosećajna, uporna i brzopleta, da sam žensko, a ne puzla koja se uklapa, da ja mogu sve što poželim i da to zaslužujem. S druge strane, proces traženja azila je izuzetno veliki problem za nas. Ljudi imaju različite koncepcije zašto smo došli ovde, koji je to razlog. Ovde smo došli zato što verujemo da svaka zemlja i svaka država ima mesta gde svaki čovjek može da pronađe mir. Ja pre nikada nisam crtao. Nisam imao dodirnih tačaka sa tim. Ali pre 2 godine kada sam došao u Srbiju, ja sam krenuo da slikam i crtam. U početku mi je bilo mnogo teško jer nisam znao ni šta, ni kako da krenem da crtam. U drugim zemljama je najvažnije napuniti 18 godina. U mom životu je najvažniji događaj bilo moje diplomiranje. Moja porodica mi je rekla možeš da studiraš šta želiš i gde želiš, samo nemoj reći da ne želiš da studiraš.
i evo mene ovde. Romi su narod koji ja verujem da ne pripadaju jednoj državi, zato što pripadaju celom svetu. Ja sam Kilino. Ja pripadam različitim kulturama. Pripadam romskoj kulturi, pripadam kulturi studenata, pripadam kulturi ljudi koja tačno zna šta želi. Danas je moju priču ispričao Sami, a ja sam imao priliku da pričam njegovu priču. Ja sam Rom, student, budući zdravstveni radnik, aktivista i jako ambiciozan. I želim da predstavim Rome u nekom svetlijem izdanju. I moju priču je ispričao Reza. Ja sam Tijana, bavim se arapskim jezikom, međunarodnim humanitarnim pravom i ljudskim pravima. I tema položaja žena u svetu je jedna od važnih tema kojima se ja bavim. A moja prijateljica Katija vam je ispričala moju priču o položaju žena. Ja se zovem Sami Rasuli iz Afganistana. Živim u Beograd od 2016. Idem u školu, zove se dizajn tekstila i želim da budem dizajner. I moja priča ispričao je Kilino. Zovem se Reza, ali imam neko drugi ime. Mnogo teško je odgovarati, on zove Safiula. Ja volim da budem slikar, volim da budem artist, volim da idem da završim fakulteti, volim da živim u Srbiji. Moje priča Čemail. Ja sam Katja, moje ime je od moje bake, ime znači čista. Dolazim iz Burundija i u Srbiji sam jer želim da studiram medicinu. Moju priču je ispričala Tijana.